Šta bi uradila Filipu da je pokušao da pobegne ispred matičara i da igra go sa selotejpom po telu? Go sa selotejpom? Da. Razumeju gledalci i Dejan. Šta bi mu radila? Mislim, shvatila bi to kao sprnju, ne bi mi bilo prijatno, vjerovatno bi se naljutila, napravila neku scenu kao inače. Ne bi mi bilo prijatno. Ja sam, kako da ti kažem, Ivana, kad smo došli ispred Stefana tu, onako, znaš, i kad je krenuo da čita, imala sam ja osjećaj da on može napraviti neku glupost ili možda da kaže ne, ili, znaš, nekako nešto da uradi. I sve mi se to vrtilo po glavi. Naravno, nisam razmišljala o tome da može da se okrije da ode i to, ali da je tako uradio, ne bi mi bilo prijatno, normalno, loše bi se osjećala. Koliko god ovdje ljudi kažu, pa to je zadatak, pa nemojte to da shvatate tako ozbiljno, ja ću reći da svaki zadatak u kojem učestvujem ovdje u zadruzi, shvatim ga ozbiljno i uvijek, da li su igrice neke u pitanju ili bilo šta, pogotovo kada je bila u pitanju svadba gdje sam ja bila jedan od aktera, naravno da mi ne bi bilo prijatno, ne znam šta bi posle bilo, ali bi se naljutila sigurno. A šta misliš, kako se Aleksandra osjećala? Ja mislim da ne bi posle toga ni došla nazad ovamo, da bi se već i rasplakala i bila i raščupana i ovakva i onakva i skinula i vjenčanicu i sve, tako da bi to tako završilo. Hvala ti, Delila. Aleksandra, ti si razumela pitanje? Da, pa verovatno zbog Dejana ovog ponašanja. Pošto je on verovatno tako igrao kada je bila momačko veče i zbog one situacije. Nisam videla tu momačku već, valjda će nam pustiti večeras te klipove. Bolje ne, bolje ne. Jedino, ajde, znaš, neprijatno sam se osjećala u datom trenutku kada je on otrčao vamo tamo, ali to je sve šala, zezanje. U tom trenutku sam mislila da je ozbiljno. Kada sam videla Minu i Matu i odmah sam skontala da je šala. Ali ono što je jedino mene od svega toga najviše iznerviralo jeste ono sinoć kada je bilo pitanje za onu plastičnu gumu, onu lutku na naduvavanje koju su dobili i kada je valjda simulirao seks sa njom i pričao ovo je moja mao. To je nešto što je najodvratnije što od svega toga. Nije mi strašno ni to bežanje, to je ajde da pripišem hoće napravi show, zezanje za jebanciju, ali jedino što me je uvredilo od svega toga jeste to vezano za tu plastičnu lutku, gdje je mene nazvao tom plastičnom lutku. Ali napomeni još jednom to, nisu čuli. Pa jedino to. Pa ne, pošto ti... Ne, još jednom napomeni, nisu čuli. Pošto ti pričaš stvari neke koje ne postoje, evo ja da pričam ono što postoji. Okej, hvala. Pitanje za Aleksandru, izvini, taman da ostaneš da stojiš. Da li se kačiš na Dalilu i na Cara?